I veliki pozdrav svima ljudi, sa vama je Šomilj. I pozdrav svima ljudi, Miksa ovdje, dobrodošli u moj novi video. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvi video na ovom kanalu. Kao što ste mogli prethodno vidite, znači bio je tu neki ludi edit što sam ja radio. Bukvalno 3 sata se mučim da pravim tranzicije, ali nema veze ljudi moji, znači nismo sada zbog toga ovdje. Znači kao što možete vidite, ovo je moj i Mixin kanal gdje ćemo zajedno snimamo. Zašto? Zato što nam se može realno. Zato što će biti aktivni mnogo kanal nego kada snimamo pojedinačno, znači znate što je Mixa kanal, ako ne znate odmah lupite subscribe na te kanale. Također ako niste subscribe-ovani, pošto ovdje kao što vidite imamo 1120 ja mislim subscribera, pošto YouTube ne prikazuje tačno ni live sub counter, ne prikazuje tačno, ne znam zašto, mi ne znamo koliko imamo tačno, ali nije ni bitno. Znači lupite subscribe da to povećamo na 1130. Onda odmah lajkujte znači video, znači bože, i ostavite neki komentar. Ako imate neko pitanje nešto, da li ćemo prestati da snimamo na našim kanalima, ne, ali znači bacit ćemo full fokus na ovaj kanal sada. Zašto? Zašto ćete moći da dobijete više klipova u što kraćem vremenskom roku, znači bit će kanal mnogo aktivniji jer snimamo zajedno, bit će svega i svačega. Kao što vidite ovdje imamo već jedan klip, on broji 195.000 prikaza i nismo ga mi znači snimali, nismo ga mi editovali i nismo ga mi izbacili. Znači izbacio ga je prethodni vlasnik kanala, tako da nema veze, znači vidjet ćete samo intro njegov i to je to. Mi nismo htjeli da brišemo taj klip jer jednostavno ima toliko koliko ima pregleda i ono zašto brišemo, i nije loš video, jednostavno malo je shit, ali je dobro. Šalim se. Znači šta će biti sve, kao što rekao, bit će sve živo, bukvalno prankovi, omegle, sranje, pičke materine, znači bukvalno šta nam sve padne na pamet, CSGO, LOL, sve, naravno znači LOL će biti kao stream, da, znači uskoro krećemo sa streamovanjem, PUBG Lite, LOL, sve, znači sve što možemo da streamujemo, streamovat ćemo. A što se klipova tiče, tu će da bude ludnica, znači ludnica. Kako da nas podržite? Jednostavno, znači kao što vidite kad uđete na neki od klipova, znači mislimo neki, sad imate ovaj i ovaj verovatno, znači uvodni klip, samo kliknite na palac gore, znači palac gore obavezno, nikako dole, znači samo palac gore i nikako dole, znači idemo ka vrhu, znači idemo svi ka vrhu zajedno. Inače, da li imamo Discord server, mislim ko gleda prvi put, ko prvi put čuje za mene i Miksu, mislim nije kao da smo nešto poznati, ko prvi put čuje, znači Discord server imate i bit će u opisu svakog klipa, znači Discord server i te neke osnovne stvari, tako da ako niste, joinajte se odmah, znači gaming community. Tako da ne znam šta još da kažem u ovom klipu, nadam se da nisam smorio mnogo, mislim da nisam minut 2 plus onaj uvod oko minut, ajde kažemo i po. Znači bit će ovo jedan jako kratak video. Neka Džukela laju u pozadini, ne znam da li čujete, ali znači sad je našla, bukvalno 3 sata editujem, pravim intro neki koji ste gledali pre nekoliko minuta, pre minut 2, znači početak klipa i sve to vidjeli ste i bukvalno tad nije lajalo, a sad laje. Znači bože, znači sad našlo da laje kad snimam ovo, znači aj ćuti malo, jebote život. Ništa ljudi, to je bilo to, nadam se da će vam se svidjeti ovaj video i nadam se da će vam se svidjeti svaki naredni koji ćemo snimati. Ja i Mixa, znači nećemo uvijek zajedno snimati, ali kapirate šta hoće kažem.
Pa naravno kad ste najpametniji, znači to je to. Znači rokajte like, subscribe, šerujte video i znači pišite komentare, vama je to bukvalno par sekundi. Nama puno znači kako bi se probili u recommended, kako bi drugi vidjeli naš rad koji će uslediti uskoro. Tako da do sljedećeg klipa koji izlazi vrlo brzo, imate veliki pozdrav i od meni i od Mikse. Live-ovi će petkom i subotom vjerojatno da budu, znači ne znam, znači sad imamo i zajednica, tu ću da objavljujem, znači bože nema ništa, znači gde ste braćo, šta ima, evo znači da objavimo, bože, ajde znači postavi, eto, da ne odugovlačim više. Kao što rekoh, do sljedećeg klipa imate veliki pozdrav i od mene i od Mikse.